U junu će Niš biti domaćin ovogodišnjeg najvećeg dečijeg muzičkog festivala Srbija u ritmu Evrope. Niški srednjoškolci koji su prošle godine pobedili na ovom festivalu, predstavljajući Tursku, dovešće u grad na nišavi takmičare iz 22 grada Srbije. Oni će predstavljati 22 evropske zemlje i pevaće pesme na jeziku zemlje koju predstavljaju. Grad Niš će kao domaćin predstavljati Srbiju. U gradskoj kući potpisan je ugovor između organizatora takmičenja Srbije u ritmu Evrope i gradonačelnika Niša Darka Bulatovića o organizaciji festivala. Gradonačelnik Niša zahvalio se na izuzetnom prijemu koji su niški takmičari imali kod turskog ambasadora prošle godine. Propozicije su predvidele da onaj grad koji pobedi na takmičenju sledeće godine bude domaćin. Tako smo i mi ove godine domaćini ovog značajnog muzičkog festivala koji za posledicu ima promociju našeg grada, mladih i evropskih vrednosti, druženja i zabave, rekao je Bulatović uz obećanje da će Niš biti dobar domaćin manifestacije. Deca grada domaćina pevaju za Srbiju i pevaju na srpskom jeziku. Pesma je odabrana i smatramo da ćemo doživeti pravi spektakl kada se ta pesma bude pojavila. Ukoliko grad Niš ponovo pobedi i opet dobijaju 50% ukupno neto SMS-a u budžet grada. Kao grad pobednik dobijaju i besplatno binu, rasvetu, ozvučenje i besplatan prenos na prvoj srpskoj televiziji, rekao je u gradskoj kući Igor Karadarević, direktor manifestacije Srbija u ritmu Evrope. On je dodao da ozbiljnost ovom takmičenju daju i ambasadori 22 zemlje Evropske unije, koji već 10 godina podržavaju manifestaciju. Velika audicija za sve zainteresovane učesnike biće 13. februara.